S kruška, s poturcima, sad ovo, znači, spremni? Da, ti? Tri, ajde. Dva, ja čekaj, Bolan, ja sam sa dženama. A gledamo se. Nemoj, dosta, danas, ko je, kad tamo je pobedio, tamo je dženam pobedio. Znači, ovako, polako, ajde, tri, ajde, dva, ajde, jedan, sad! Ajde! Rokaj ga, dženane! Stani, Bolan, moj ti pomaga! Pa jesi rekao da pomaže? Nemoj! Dobro. Stani. Čekaj, malo džena, malo, čekaj, ajde polako, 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 udri ga džena. Uc, ajde, uci, ajde, faco, ajde, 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 ajde. Are, čekaj, čekaj, ne daj se, ne, vidi. Čekaj, pisa, malo, čekaj, pomoću ti. Udri ga, čovječ. Džena, evo mi malo. Ja sam probao da ti pomogne, da ga obori. Kako si ti? Je, pa sam se otvoreno stavio na njegovu stranu, jel? Ljudi, je! Ne može ovo ništa.